Upravnice, dobar dan, htjela sam da vas pitam samo nešto. Ne možeš da me pitaš. Zašto ne mogu da vas pitam? Moram da vas pitam zato što mi je važno. Pa baš zato što ja određujem šta je važno, ne možeš da me pitaš. Ali važno je, moram da pošaljem mail, napisala si brez poeno, ne znam, još gomilu nekih stvari. Hoću da te pitam da li smijem da ti ispravim te gramatičke greške, da se ne blamiraš, kobilo. Otvori vrata da svi vide kako me zlostavljaš. Hvala vam što ste me pozvali u ovu emisiju. Jako je važno da se uvek bunimo. Jako je važno da budemo buntovnici u svakom trenutku i da se slažemo sa buntovnicima. Evo, ja ću vam ispričati svoj primjer. Ja radim u državnoj firmi. Mislim, znate kako je već u državnoj firmi. Niko ništa ne radi. Ali bez obzira na to, ja imam svoj način kako se bunim. Ja sam primljena u državnu firmu preko veze, naravno. I poslednjih 15 godina radim tamo. Kogod je došao u tu državnu firmu, prvo što ne radim ništa, to se zna. Po ceo dan sedim, šminkam se, ogovaram koleginice, podmećem nogu ovim novim koleginicama. Kogod je došao u tu firmu, ja sam naravno lizala bulju direktorima, iako su se smenjivali, dolazili drugi, svakom novom direktoru ili direktorki, ja sam lizala bulju. Kako to radite? Tako što cinkarite sve okolo, naročito ove nove. Onda ako direktorka kaže, idi malo podjebavaj ovu novu, ja naravno da radim ono što direktorka naredi, da bi zadržala svoje mesto. Ali, to me nije sprečilo da budem buntovnica, znate, ja sam buntovnica na internetu. Ja šerujem preko Facebooka sve buntovničke statuse. Znači, ja preko Facebooka šerujem sve kao da sam potpuno normalna osoba koja ne radi u državnoj firmi, to jest koja ne radi ništa u državnoj firmi. Ja potpuno normalno šerujem sve ove statuse, kako deca treba u školi da se... Ja se potpuno slažem sa svim ovim o školi, o životu, citati, o pobunama. Bez obzira što sam ja debil koji radi u državnoj firmi, to jest ne radi ništa u državnoj firmi i sedi i prdi i smrdi u državnoj firmi i laže sve oko sebe i podjebava ljude koji tu nešto hoće da rade. Ja šerujem sve po Facebooku, po Instagramu, kako sam srećna, kako sam hedonistkinja, pa sam onda punk is not dead. Nema veze što svi znaju da sam ja imbecil. Ja sam buntovnica. I u ostalom, i pobuna je i to što ste ne radite ništa u državnoj firmi, možda se ja i tako bunim protiv sistema. Možda samo sam imala malo više sreće da me tu neko preko veze primi. Možda ja, nema veze što sam ja nekome uzela radno mesto, ali ja imam dete. Ja moram da mislim o svom detetu. Ali imam i druge načine kako se bunim. Ja sam otvorila privatno isto svoj posao i tu zaista nešto i radim. A ovo državno, ja tu kupim fazone, ne kupim... Jeste da ja radim sa ljudima, i to sa bolesnim ljudima u državnoj firmi, ali ne mešam se ja previše tamo gde je opasno. Mislim, ja ono što ne znam, ja ne radim. Ja ovo nešto što znam, tako i onda naravno šerujem na fejsu da sam jako umorna, da moj posao je nešto najlepše na svetu i tako. Tako da, mislim, obrni okreni, svi smo u ovoj zemlji buntovnici, i svi se bunimo protiv sistema, i mi koji ne podrivamo sistem, to jest sedimo i ne radimo ništa, i ovi što podrivaju, pa možda baš mi koji ne radimo ništa u državnim firmama najviše podrivamo sistem, možda smo mi najveći buntovnici. Ali nema veze, meni kaplje plata, ne radim ništa, imam, prijavljena sam, tako da bunim se, ja imam svoje načine pobune, ja se bunim preko fejsa, šerujem punk is not dead, šerujem... država je katastrofa, sistem je katastrofa, be happy, don't worry, i ja sam buntovnica, normalno. Tako da, to sam htjela da vam kažem, eto, živeo Facebook, da možemo da na Facebooku se pobunimo i tako pokažemo da smo pobunjenici. Živjeli. Ej, čekaj, ovdje tortu da ti samo sad znam. Dobar dan. Šta se to slavi? Pa slavimo rođendan koleginici. Evo, sečemo baš tortu. Koje je koleginici? Srećan rođan. A ta torta, ko je to napravila? Evo, pa ćete vi jedno, baš sam vama, evo, upravo vama sečem. Meni se sekla torta. Da. A dole, ko sedi? Dole, jedino je Zoran dole. Vi ovdje, ko biletine, slavite rođendan.
Sram vas istit bilo, dovedene ste ovdje preko veze, ljudi trče po mjesec dana za tu platu koju vi samo sedenjem zaradite i još slavite rođendane, kobile jedne. Cijelu tortu meni da spakuješ, polazi dole sve. Znaš šta sam htjela ti kažem, gledam te ovdje, nešto se kao ističeš, radiš. Šta će ti to? Šta će ti to? Nema, kažem ti dobronamjerno, nemoj da se ložiš. Ja sam ovdje 10 godina pre tebe. Šta će ti? Ovdje ti je fora da se ne ističeš, da ćutiš i da sediš. I da slušaš šta ti upravnik kaže da. I to kraj. Ćuti je. Šta se ističeš ti nešto? Šta će ti to? Koji će ti to? Šta? Ma ne. Jao, jebote, pa nećeš biti primljena ako nemaš vezu. To ti je jasno, jebote. Ćuti, sedi, šta ti izigravaš? Ispada da kontriraš ljudima namjerno, da im daješ no znanja kako oni ne rade, ti radiš. Nemoj, je. I realno, znala si gdje dolaziš. Šta sad izigravaš, ti kao nešto radiš? Šta će ti to, je? Sedi, jebote, skuvaj kaficu, uživaj. Opušteno, bre, jebote. Relax, jebote. A? Me čuješ? Kažem ti za tvoje dobro. Imam ja rakijicu tamo u šteku. Opušta, odemo na pauzu, cugnemo rakicu, pušimo, boli nas pička. Sad dođemo pa popijemo kafu, pa kao sediš nešto iznad papira, prođe ti, začasti prođe dan. Ti se tu nešto kurčiš, nešto ideš, zapitkuješ, što si ovca jebote? Šta će ti to? Što će treba neko ti smesti nešto, ti sačeka da te... Češ da ti smeste otkaz. Nemoj da bacaš kamenčiće u vodu koja je mirna. Ti njima bacaš kamenčiće, remetiš im mir. Znam, šta će ti to? Ćuti, bre, jebote. Mirno jagnje od 100 majki sisa. Si čula za taj izraz? Sedi, uživaj, pa... Prećeš da dobiješ posao ako ćutiš i ako se uklopiš. Šta ti kao njima nešto na sastancima govoriš šta ne valja? Šta? Misliš da oni ne znaju šta ne valja? Ćuti, bre, jebote. Šta ti izigravaš, bre? E, znaš za onu izreku... Poludeo pastir u selu, pa rekao kao, jebaću vam svima majku i odseče sebi kurac. Znaš, to si ti. Nemoj sečeš sebi kurac, budi, razumeš, budi pametan pastir. Da će ti to prepirke. One kučke na poslu bi sve da budu kao ja, ali ne shvataju da sam ja originala, da su one kopija. Sve što sam kupila preko sindikata, uzela je i Mara, uzela je i Ljubica. Ja kupim one mrežaste čarape sa slovom S i one kupe mrežaste čarape sa slovom S. Ali džaba im, ne shvataju da sam ja originala, one su kopija. Niko ne može da bude ja, mogu samo da me kopiraju.